Okay. Huh?
Okay. Video. Four. Okay. Sorry. Ne puštaju. Ne puštaju. Da, ali posle podne idem, ne ujutro. Znači, ujutro mogu da radim normalno, ja? Samo posle podne, ne da je ujutro. Ajde, sutra ćemo vam u pet. Новую температуру тогда.
That boom.
Ne, plaća i tako je dobro. Za kvove? Uraš i da. Uraš i da. Ну, окей.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kad bude neko lepši. Kako? Najavljuju kiši gurno. Pa, najavljuju. Vidjet ćemo kad ustane. Vidjet ćemo. Ja. Thank you.